Moje ime je Irena Ivović i ja stojim iza imena Mommy's Imaginary Friends. I danas imamo ovde ove neke ne baš mnogo izmišljene drugare koji su me naterali, ovi drugari, da napravim za ove naše druge drugare. Ovako, naravno. Kao nekakav krevetić, kućicu, ne znam kako se to zove. Sve u svemu, sad ćemo da krenemo sa tim. Ovo što je bitno je da smo, pripremili smo ovaj kroj. Dakle, potrebno nam je ovaj deo, ovaj i ovaj, da bismo napravili tu kućicu, krevetić. Dalje, iskoristit ćemo, pošto će biti obložen sa dve strane materijalom, iskoristit ćemo ova dva materijala i ovde imam jedan vatirani materijal koji će nam trebati da bismo postigli čvrstinu. On će se naći između i mekoću, valjda. Pa ništa, da, naravno treba će nam igle, konci, šivaća mašina, makaze i već sve što je potrebno dalje za šivenje. I da ova dva drugara ne trče po stolu, već da ih odnesemo u njihov razić. Važi? Ne, okej. Ništa, prvo ćemo naravno preslikati od svakog od ovih materijala, na svaki od ovih materijala preslikat ćemo po jednu boju. Da. Ovaj svetli materijal sa ovim vatiranim ovako u krug, znači sve da dobijemo kao odvojene komade. Nekim običnim ravnim bodom. Sad kada smo ovo napravili ovako, sve ćemo ih međusobno pospajati, tako da okrenut ćemo lice ka licu i prvo ćemo spojiti ovde ova dva, napred na ovom uskom delu, dakle tu prvi. Potom ćemo, da bi dobili formu koja nam je potrebna, spojiti ovo i ovo ovako na mašini. I naravno, ovde sad ovako, isto tako. Ovo treba se spojiti sa ovim. I na kraju, naravno ovde ćemo prišiti dno ove naše kućice. Dakle, u krug po ovome prišit ćemo ovde ovako dno. Sada smo dobili tu formu te naše kućice. Ovaj će svetlo-plavi materijal ostati unutra, a naravno ovaj spoljni deo napravit ćemo od ovog materijala. Dakle, na isti potpuno način spojit ćemo sada ove delove. Prvo ćemo spojiti ove dva na ovom mestu, a onda sve isto, znači po istom potpuno redosledu. Sad imamo dva ovako dela. Da bi se ovaj našao sa spoljne strane, tretirat ćemo ga sada kao, ja ću ga ovako uvući unutra, pa ćemo sve prošiti. U stvari razmišljam da li da, ne, ovaj ću da, ne, kako bi bilo najbolje da to izvedem. Ovako, uvući ću unutra i ovako skroz, tačno tako, i potrefit ću šav na šav i onda ću ga ušiti ovako u krug, s tim što moram da ostavim mesto da ga izvrnem na lice, jel? Da,
ovako zapravo treba to da uradim, izvinjavam se. Znači ovo obrnite ga ovako na lice, pa ga onda ubacite unutra i uši ćete, čekao da naličija budu i ovako i ovde, tako da ostavite ovde jedan otvor da bi mogli da ga izvrnete posle na lice, pravu stranu. Ovako, potrefite ove šavove, sve ostalo. Ok, i krećemo. Ok, sad kada je sve to ušiveno, naravno treba ga obrnuti ovu unutrašnju, ovo sad sve na unutra. Ovako, kroz ovu rupicu koja je ostala, treba zapravo sve izvući napolje. Ovako. Pop, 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 pop. Končić je večito pusto. I sad odlučit ćemo se, mada je svejedno, ono je dvolično zapravo, lice i naličje, svejedno je šta je šta. Ovako, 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 ovako. Ovako. Op, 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 op. I ono još što ću ja uraditi da sve ovo bi izgledalo lepše i urednije, napravit ću ovako jedan mali šav svuda u krug po ivici, eto, prosto iz estetskih razloga, lepše će izgledati. Aj, bit će čvršće. I evo ga. Ovo je ta neka korpica, krevetić, kako god da ga nazovemo, za morsko prase. Može se koristiti sa obe strane. Evo ovako, ima dva lica. Dakle, ovaj okrugli deo je dole pod, a ovo gore je kao nekakva nastrešnica. Eto.